Poštovani gledalci, ja u rukama držim loptu, ali to ne znači fudbalsku loptu, ali to ne znači da ću danas razgovarati sa nekim fudbalerom, već sasvim suprotno, razgovarat ću sa fudbalerkom. Nešto više o tome kako je stanje ovog sporta kada govorimo o devojkama u Srbiji, kako se ona odlučila da krene da se bavi fudbalom i šta sve danas podrazumeva ženski fudbal, reći će nam Jelena Polić. Jelena, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, hvala. Meni je prvo vrlo interesantno. Znam da verovatno vama kada vas pitaju zašto ste počeli da se bavite fudbalom, vam je to pitanje preko glave, s obzirom da je to sport kao i svaki drugi. Međutim, verovatno se to pitanje postavlja zato što je situacija u našoj zemlji kada govorimo o ženskom fudbalu malo složenija. Hoćeš li da mi kažeš kakva je situacija, evo, iz prve ruke kada govorimo o fudbalu i ženama? Jeste, to si dobro rekla. U suštini još uvijek je to neka tabu tema. Još uvek na nas devojke koje igramo fudbal gledaju neki sa razočarenjem, neki sa oduševljenjem, ali uspešno prevazilazimo sve te prepreke i rušimo te tabue. Koje su naj, da kažemo, istaknutije predrasude kada govorimo o devojkama koje igraju fudbal? Pa obično to važi za neki muškobanjast izgled, ponašanje, noge kao kod muškaraca, ali uglavnom to i nije baš tako kako se plasira. Dobro, evo ti sada si se pojavila ovde i na živom primjeru možemo da vidimo da su te predrasude otklonjene. Međutim, kada govorimo o fudbalu danas, evo negde na samom startu današnjeg magazina sam govorila o odlasku Totija u penziju i vidimo da je to bila zaista svetska vest, vest na svetskom nivou, pogotovo u Italiji, da ne pričam kako su ga oni ispratili. Da li mi možemo u ženskom fudbalu da uopšte razmišljamo da će jednog dana biti takva situacija i da će neka naša devojka dobiti, pa ne takav ispraćaj, ali da će se malo više govoriti o tome? Lično ja bih baš voljela da bude primjer, ako neko od nas, mada sam sigurna recimo da Marta kada bude odlazila u penziju, to je najpoznatija fudbalerka sveta, najbolja brazilska fudbalerka, da će ona sigurno imati bar približno sličan ispraćaj kao Toti i to je jednostavno neka stvar za poštovanje. Kod nas još uvek to nije doživelo toliku popularnost kao recimo u Evropi ili negde u svetu, ali nadam se kroz nekoliko godina da ćemo i mi biti približno tom. Na tom nivou, da. Možemo samo da se nadamo i da nam vreme sve pokaže. Moram da te pitam, kada govorimo generalno o ženskom fudbalu, znamo kakva je situacija u Srbiji, to smo negde i rekle, gde je on najrazvijeniji? Gde se devojke najviše bave fudbalom? Uglavnom u Evropi su tu neke skandinavske zemlje. To je tamo dosta rasprostranjeno i po nekim informacijama koje sam dobila, da je čak popularniji u nekim zemljama i od muškog, što jednostavno svima nama je onako sasvim pohvalno i uliva nadu u tu neku svetliju budućnost baš fudbala kod nas. I da li bi recimo ti voljela jednog dana da zaigraš za neku skandinavsku zemlju? Što da ne, ali nekako nikad nisam baš razmišljala u tom nekom pravcu o ozbiljnijem bavljenju fudbala što se tiče igračke karijere. Ja sam više nekako za ove druge strukture, za rukovođenje i promociju pre svega fudbala. Da, ti se baviš i suđenjem, odnosno ti si fudbalski sudija i igraš fudbal, ali si osnivač ženskog fudbalskog kluba Rad. Kako izgleda danas borba sa prosto očuvanjem jednog kluba u ženskog fudbalskog kluba? Naša sreća je ta što smo baš tu, odnosno u Radu, i što imamo podršku od muškog kluba. Nekako u mojoj prošlosti ranije, gde sam bila u nekim klubovima, nisu muški klubovi, nisu podržavali žene koje se bave fudbalom. Ovde u Radu konkretno to nije slučaj i to je neka naša sreća i sigurnost u svemu tome i samim tim taj uspeh koji smo i ostvarili za ove dve godine ne bi bio to baš da nije bilo te podrške. Kakvom uspehu govorimo? Koji su to uspesi, odnosno u kojim razmerama govorimo? Mi smo za dve godine postojanja uspeli da osvojimo drugu ligu i prvu ligu i sada smo, odnosno od septembra naredne sezone, ćemo ući utakmičiti se u tom najvišem stepenu takmičenja, znači gde su najbolji klubovi. Ta liga se zove Superliga Srbije za žene. Odlično. I koliko klubova je trenutno u Superligi? 8 klubova i mogu reći slobodno da je konkurencija i više nego jaka i teška, tako da vidjet ćemo šta će biti. Eto, jedan pozitivan primjer. Koliko vas podržavaju fudbaleri?
Bili su sad na posljednjoj utakmici kada smo igrali pod reflektorima. To je bila utakmica ono gdje smo dobili pehar za šampiona prve lige. Bili su svi futboleri, gledali su utakmicu i nekako reakcije su bile stvarno pozitivne jer nisu očekivali valjda da žene znaju stvarno da igraju futbol. I ispostavi se da ono što smo trenirali, da to nije slučajno i da ona parola koju sam smislila kada sam osnovala klub Najlepše u gradu treniraju u radu, da sad može da se iskoristi i Najbolje u gradu treniraju u radu. Treniraju u radu. Vrlo interesantno. Znaš, nekako je najznačajnija i najvažnija rečenica koja ide uz fudbal najvažnija sporedna stvar na svetu. Da li se slažeš sa tim? Obično kada pitam žene, oni kažu ni slučajno. E sada iz perspektive jedne fudbalerke. Jeste, u mom primjeru nekako ispostavlja se da je i važnija prva stvar i to ne sporedna, nego baš najvažnija stvar jer nekako meni je fudbal u suštini život i te utakmice i organizacija kluba i suđenje nekako je bukvalno dan meni ne može da prođe bez fudbala, tako da je to meni primarna stvar u životu. Kakva je sada situacija kada govorimo o fudbalu, odnosno ovoj sezoni, da li pauzirate ili imate odmor i koliko trenirate? Da li su to treninzi svaki dan, koliko su naporni i kog su intenzitet? Trenutno smo na pauzi, tamo do početka jula. Devojke su eto otišle na zasluženu pauzu. Treniramo svaki dan. Onda za vikend sledi utakmica. Meni i mojim koleginicama koje sudimo sedmi dan nije odmor nego suđenje. Treninzi pa kako kad. Nekad su naporni, nekad nisu, ali evo već kad budemo počeli sa pripremama, sigurno sam da će biti naporni, jer taj početak je uvijek i težak. A dobro, malo si opustite za to vreme, date sebi oduška. Da li stigne, recimo, jedan profesionalni sportista kao što si ti da izlazi, da se druži, da uživa? Teško, teško. Noćni život i sport, pokušavali smo, nije da nismo izlazili. I onda kad odemo na utakmicu, meni su čak govorili da bolje igram posle izlaska nego kad spavam, ali nekako kasnije se to ispostavi kao loše rešenje i ne prijavam. Jednostavno, navikli ste da legnete rano, da ustanete rano i to je neki tempo koji nam svima izgleda odgovara. I sada recimo za sve bake, deke i roditelje koje nas gledaju, ali možda i za decu, zašto trenirati fudbal? Zašto žene da treniraju fudbal? Pre svega mislim da treba da pruže mogućnost svojim ćerkama, unukama ili sestrama da se bave onim što vole. Znači, nikoga ne treba sputavati. Mene su recimo govorili uvek nemoj fudbal, idi na odbojku. Jednostavno ja sebe nisam pronašla u tom sportu. Fudbal je bio onako prava stvar za mene i kada radite ono što volite, onda vam stvarno ništa ne pada teško i jednostavno da probaju, da vide da to nije ništa toliko strašno i da u krajnjem slučaju nije ni teško. Eto, ja mislim da je ovo bila najlepša moguća poruka kada govorimo o fudbalu. Evo, hvati loptu. Hvala. Ja se zaista nadam da će se ovaj fudbal malo više, ženski fudbal malo više razviti kada govorimo o Srbiji. Moram da te pitam samo za kraj, pošto mislim da nije baš toliko tragična situacija. Koliko devojaka na nivou, recimo, Srbije, da li imaš informaciju trenera ženskih? Ima dosta, klubova pre svega u Srbiji. Ima sigurno malo više, čini mi se, od 50 klubova, što je stvarno pohvalno u odnosu na neki period od pre par godina kada to nije bio slučaj. I raduje me činjenica što je sve više i više devojčica koje se odlučuju da treniraju fudbal. I ja sam recimo počela dosta kasno. Ja sam počela sa 17 godina, a sada već imamo devojčice koje sa 6-7 godina treniraju i to je stvarno pohvalno. I ja im ovom prilikom pružam svu podršku da ostanu dosledne sebi bi jednog dana, što da ne, da postanu i jako dobre fudbalerke. I za sam kraj reći ćeš mi tvoj cilj. Moj, ostvarila sam jedan od ciljeva, a to je plasman fudbalskog kluba Rad u žensku superligu. Nekako trudit ću se da u narednih nekoliko godina radim što jače i bolje, pa da jednog dana, što da ne, probamo da budemo i šampioni Srbije. Dobro, i da bude naša srpska Marta ovde. Jeste, da možda baš u radu se stvori jedna srpska Marta. Hvala mnogo, Jelena, što si bila moje gošće. Danas meni je bilo uživanje razgovarati sa tobom. Rušimo predrasude, evo, upravo ovde i nadam se da ćemo se družiti ponovo sa nekim novim uspesima. Sa mnom u studiju, poštovani gledalci, je bila Jelena Polić. Mi nastavljamo do 15 časova i 40 minuta. Ostanite uz Grand Magazine.